Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Molimo vas da nas zapratite, molimo vas da nas lajkujete, to znači celoj redakciji više nego što apsolutno možete da pretpostavite. Današnji gost je došao delom zbog toga što je jako aktuelna tema. A zašto je aktuelna? Pa zato što neke podatke koje je današnji gost izneo su pali pod sumnju. Sad neko će reći pali su pod sumnju oni koji su plaćeni da botuju. Međutim, o čemu se radi? Dotle je to došlo da su određeni zlonamernici, oni pokušavaju da potpuno demferuju ovu priču. Do te mere sipali čak i otvorene uvrede na račun današnjeg gosta, isključivo zato što je iznao podatke oko kojih sam ja koji pratim i moje kolege, dakle svi zajedno su bili zaprepašćeni činjenicama koje su javne. Jako bitno za početak intervjua. Dakle, nije bitno ako sada delujeme teatralno, ajde odbacite to. Znači, jako su bitni podaci i sve ono što ćete danas čuti u emisiji. U svakom slučaju, poštovani gledalci, želim da pozdravite našeg današnjeg gosta, to je gospodin Miroslav Paravinja, ekonomista i član političkog pokreta. U stvari, ajde, nije politički, član pokreta MOBA. Miroslave, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav za tebe i sve tvoje ili naše gledalce. Čast mi je što sam ponovo, evo, za kratko vrijeme kod tebe gost. Tako pa da... imam sve što kratko, pre tri mjeseca smo imali. Pa ja mislim dva mjeseca. Ili dva, došlo, dobro. Tako da, eto, drago mi je što sam... Ali morali smo, kanal. Morali smo, znate da sam vas pozvao, znate koje smo, šta smo sve pričali, na koji način, kako da predstavimo ovo, na kraju kraja vi ste rekli da ćete doneti zvanične dokumente ovde kod mene u emisiju, ja se na tome zahvaljujem, pa da krenemo. Pa ja nemam nikakav problem kad iznesem podatak, nije to moj podatak. Znači ja uzem državni podatak, kako ću ga ja obrazložiti, to je već moj problem. Da li mi se sviđa ili mi se ne sviđa, ili da li ću iz dva, tri podatka da napravim svoj podatak, to su sve državni podaci. Zašto se to krije, to isto nije moj problem. Znači u ovoj zemlji u kojoj ima jako puno diplomiranih ekonomista koji su pokupovali u ovom sistemu diplome, mene stvarno ne interesuje šta oni misle. Znači ja vodim računa onome šta ja pričam i znam da je to tačno. Ono što ćete vi nama danas predstaviti i gledalcima na kanalu X33 je u stvari ovako, zakon o budžetu Republike Srbije za 2024. godinu. Molim vas, izvolite. Tako je, znači da ne bi bilo problema, ja ću sad u kameru pokazati taj papir. Nadam se da će kamera ovo moći da snimi. Znači vidite, to je zakon o budžetu, sklanjam ga sad. I šta je tu problematika? Znači kroz taj budžet mi vidimo koliko mi imamo ili nemamo para. Uvek je situacija da ovaj momak što je ministar financija, Siki, on uvek priča za narod da para ima, a ti uzmeš papir i vidiš da para nema. I da je situacija svake godine sve teža i teža i teža. I jako puno o tome pričao moj kolega Dragaš kad god je gostovao. Nekoga ozbiljno shvati, nekoga ozbiljno ne shvati. Ali evo, da ne bi bilo problema, pošto se ja izneo na TV Svetlu u dva navrata velike cifre, jednom sam namerno izneo cifru sa 13 brojeva, koja je sigurno tačna i onda sam eto doživio to da tako pojedinci se bune i kažu da sam to izmislio. Pa nisam da toliko ludo da izmislio. Ani pojada da su samo pojedinci, bilo je to jato, ali nema veze. Jato, dobro, ovde kod tebe možda, ali bilo je kako se zove, neozbiljnih pojedinaca koji su iznosili raznorazne gluposti. I ja ću sad namerno da čitam iz zvaničnog dokumenta. Znači, trudit ću se da ne pričam iz glave, nego da čitam iz zvaničnog dokumenta. Ali da damo, molim vas, Miroslav, napomenu gledocima da će ovaj zvanični dokument biti verovatno najinteresantniji dokument zvanični koji se tiče trenutnih aktualnih društveno-političkih dešavanja od kada postoji naša redakcija. To je to, izvinjam se. Pa dobro, ja sad to ne znam da li je to tako, ali ja pošto je kolega moj Dragaš najviše insistirao da za izbore koji su bili u decembru, 17. decembra, da se bojkotuju ti izbori, pa je sad pre neki dan, znači održano je drugo poluvreme
tih izbora takođe je bio, ovaj, doduše sad mnogo manje lokalni izbori, izbacuju neke druge ljude, bio u situaciji da govori da se izbori bojkotuju. Jedan od razloga je za taj bojkot što smo mi očekivali i znali za ovaj papir. I znali da je ekonomska problematika države mnogo velika. Kada ovaj zakon prođe ovakav kroz Skupštinu i kad ga oni usvoje, on dobije legalitet. Znači, svi ovi što su učestvovali na decembarskim izborima, oni daju legalitet za ovo što piše ovde. Da li se oni slažu sa ovim, da li se ne slažu, nebitno je. Ali su dali legalitet. A ja, ako hoćeš, mogu par crta da kažem neke stvari koje sam već pre rekao, čisto da gledalci imaju, da imaju uvid koliko je to novca i da vide koliko nam novca treba, koliko novca pozajmljujemo i koliko novca planiramo da pozajmimo. Znači, budžet za ovu godinu, prihodna strana budžeta je 2040 milijardi. Kod normalnog čoveka, kad sagleda prihode, realne prihode, tako pravi rashode. Znači, pričali smo, imaš 5.000 u džepu i ideš da kupiš garderobu. Pa ako razvučeš dobro, možda kupiš dve, a možda kupiš i tri stvari. 5.000 dinara. 5.000 dinara, o tome sam mislio. Znači, možda kupiš nešto. Ali ne možeš da kupiš stvari koje koštaju 10 ili 15.000 dinara, jednostavno nije moguće. Znači, treba ti više novca. I problematika države je što možda troši onoliko koliko ima. Naša država već dugo vremena troši koliko pozajmi. Znači, nebitno je uopšte koliko prihoduje, ona troši, pozajmljuje. Mi novca nemamo, mi iz poreskih regularnih prihoda ne možemo da namirimo sve učesnike na rashodnoj strani budžeta i mi jednostavno taj novac pozajmljujemo. Da je to tako, ja ću to sad vama lepo papirološki dokazati. Znači, čisto da bi narod imao predstavu od PDV-a, to je koliko je to prihod, znači ukupan prihod od PDV-a 908 milijardi dinara. Ukupan prihod od kako se zove od ovih akciza je 395 milijardi. Znači, to su dve najveće stavke, znači otprilike 1 milijarda i 300 je PDV i akcize. Od 2040. Znači, bukvalno dve trećine budžeta su ove dve stavke. I to je zašto se dešava da stalno dižemo te akcize, baš iz razloga što nema novca. I za ovu godinu prvi onaj moment, deficit budžeta je planiran na 197 milijardi dinara. I sad, kad neko laički pogleda, on kaže, pa dobro, to je otprilike blizu 10% od 2040, manje između 9 i 10%, pa nije to možda tako ni strašno. Međutim, to nije tačno. Država se jednostavno trudi na svaki mogući način, znači na svaki mogući način da ne prikaže sve ono što ima u toj godini, sve te rashode. Tako da, za ovu godinu na računu finansiranja država mora da pozajmi 1102 milijarde dinara ili 9,4 milijarde evra. Znači, da bi država funkcionisala pozitivno, da bi svi ovi policajci što učestvuju oko ovih izbora, da bi svi ovi vojnici, da bi doktori, da bi svi živi korisnici budžeta dobili svoje plate, mi mora da pozajmimo 1102 milijarde dinara. Šta čini strukturu te pozajmice? Tu se država igra. Znači, nama ove godine pristiže glavnica duga, koju oni gledaju uvek da ne prikažu. A da li je to rashod? Pa to je osnovni rashod. Znači, 703 milijarde dinara nam je glavnica duga. I onih 197 što su već prikazali deficita, to je 900 milijardi dinara. To vam je, moj Vuče, deficit budžeta ove godine. Znači, 900 milijardi. Da bi država sebe malo obezbedila ako dođe do problematike u finansiranju, ona je dodala još 202 milijarde.
Znači, to imate ovdje u papiru, ja ne pričam na pamet, evo ga ispred mene. Možeš da snimiš ako hoćeš. Znači, čak ne znam da li je gledaocima interesantna struktura kako ćemo mi obezbediti taj novac. Naravno znači, da im interesantna, zato što evo ja sam znači, razmišljam kako. Pa evo, ja ću sad lepo tebi da pročitam da ne bi bilo da ja lažem. Jel može tako? Može. Znači, potrebna sredstva za finansiranje budžetskog deficita, nabavku i finansiranje imovine i otplatu glavnice po osnovu dugova domaćim i stranim zajmodavcima i za direktne i indirektne obaveze Republike Srbije su ukupno 900 milijardi dinara. Ispravite me ako grešno, to je oko 30 milijardi evra. To je, ne, 900 milijardi dinara je 7,7 milijardi evra. Sa 107. 7,7 milijardi. Znači, to nam je ono što sam malo pre rekao, 703 plus 197. To nam je deficit. I mi nemamo tih 7,7 milijardi da bi budžet funkcionisao. Moramo da vratimo dug, pritisnite, moraš da vratiš dug. Znači, tu ide reprogram gde će nam MMF pomoći za 604 milijarde dinara ili 5,2 milijarde evra. Znači, idemo u klasičan reprogram, kamata će biti veća, novo zaduživanje po novim ciframa. I mi ćemo za 250 milijardi štampati obveznice, jedne ćemo štampati na međunarodnom tržištu, pokušati da prodamo za evre, a druge ćemo štampati za 240 milijardi dinara kao ovaj na domaćem tržištu i pokušati da to sve ubacimo u budžet. Kad to sve ubacimo u budžet, to me vuče otprilike ta cifra. Znači, odatle su izvori finansiranja, pošto ljudi pitaju za izvore finansiranja. Znači, da bi budžet ove godine bio pozitivan, pozajmit ćemo 1102 milijarde dinara ili 9,4 milijarde evra. E sad, ako se sećaš, u prošlom intervju, kao i kolega Dragaš, složili smo se oko cifre, jer je to veoma lako, dug iz države Srbije, dug budžeta, je ostao 4,8 milijardi. Ja sam se pozvao na Fiskalni savet, da je on to utvrdio, kad njihovi utvrde njihovo, nema potrebe, znači da dalje kontrolišeš, a Dragaš se pozvao na dug prema izvoznicima, nevraćeni PDV, od 3,8 milijarde, što se ja slažem, i oko milijardu je ostalo raznih davanja koje nisu isplaćene budžetskim korisnicima, poput, na primjer, porodilja. Ima tu još toga, znači oko 1 milijarda. Znači, kad saberemo 9,4 i 4,8, znači dobijemo jednu dobru cifru, znači 9 i 4, 13, znači 14 milijardi je negde minimalna količina novca da bi država Srbija preživela ovu godinu. To sam teo da kažem u tom nekom prvom delu. Znači, nama treba minimalno 14 milijardi evra da bismo preživeli ovu godinu i da bi svi budžetski korisnici dobili svoj novac. I mi to već duže vremena znamo, ta iznos se svake godine samo više uvećava. Raste, neću da kažem geometrijskom progresivom, ali on stalno raste. E sad, neka narod razmisli, znači neka razmisli, država svoj zadnji dug je prikazala na 36,43 milijarde pre, ja mislim da je izvor bio, da li kraj marta, mislim kraj marta da je bio, 36,43. Ja otvoreno sumnjam da je taj dug mnogo veći. Znači ja otvoreno, ali eto, držim se zvaničnog državnog podatka, ali otvoreno sumnjam da država ne ubacuje, kao što ovde u rashod budžeta ne prikaže znači glavnicu onu koju mora da vrati, nego je naknadno pokaže da smanji taj deficit. Znači ja otvoreno sumnjam da taj podatak nije tačan. Inače, imali ste ovde gosta profesora Komazeca koji je sve učesnike, znači u zemlji, računajući preduzeća u, kako se zove, zaduženost u Srbiji, preduzeća zaduženost u inostranstvu, građane, banke, kao neke garancije koje su date,
izbacio je cifru od 101,5 milijardi. I mi se svi, ajde da kažemo, slažemo sa profesorom da je to otprilike neka cifra za koje je moguće izvući podatke. Ja pripadam ekipi ljudi koja smatra da se može naći još novca koji mi dugujemo, a koji se sakriva, na primjer. Ali eto, ne možemo da pričamo o tome iz razloga što nemamo uvid u sve. Jasne, ali eto, pripadam jasne. Tome i to je za taj neki prvi deo koliko nama novca treba. Dobro, ali imamo i drugi deo. Izvinjavam se. Okej. Miroslav je malo je sparno danas. I generalno je sparno ovih dana i ovaj gosti dosta traže vodu. Neće ovaj da piju ni sokove, ni oranžade, ništa, samo se voda pije. To pošto gledajući čisto da ovaj znate. Pa dobro, moraju gosti da imaju malo razumevanja da leko je od Pazove do tebe ima da se vozi. Niste gledoci da imaju ove razumevanja. Da. A i to je tačno. E sad dolazimo do nekog podatka oko koga je bilo ono, ja sam dva puta iznao podatak na TV Svetlu. Jednom sam rekao da mi ulazimo u kreditne aranžmane i dug od 35 milijardi, a drugi put sam tačno izneo. Znate, ono kad kažete 35 milijardi, pola vam ljudi ne veruje iz razloga što ste rekli cifru neku onako iz glave. A drugi put sam namerno izneo cifru i insistirao od kolege Milana da tu cifru stavi u naslov teksta. I ta cifra, ja ću je sad tebi pročitati iz zvaničnog državnog dokumenta. Znači, Republika Srbija u 24. godini može odobriti projekte i programske zajmove u iznosu od 3.876 milijardi 274 miliona 379 dinara, 379.388 dinara. Znači, cifra ima 13 brojeva. U prevodu na valutu 31,445 milijardi eura, 640 milijardi američkih, 640 miliona američkih dolara, izvinjavam se, i 94 milijarde dinara ili 803 miliona eura. Znači, ko ne želi da prihvati ovaj podatak dole, neka jednostavno 3.876 milijardi dinara podeli sa 117 nekim kursom ili 117,2, ja ne znam već koliki je, svakodnevno ne možeš znati koliki je kurs, ali to je negde, i dobije se cifra da se Srbija priprema ili je već pripremljena za zaduženje od 33 milijarde eura i više. Ta cifra koju Srbija planira da uzme da bi radila raznorazne projekte koje mi ekonomisti smatramo bespotrebnim. Znači, sve ono što ne ide u proizvodnju, sve ono što je neka nadgradnja, to je bespotrebni projekat, nema tu povrata novca. To je, znači, da li je ovo međunarodno pranje para, da li je ovo lokalno naše pranje para, posle ovoga Srbija može da ide gde god hoće. Za Srbiju više ekonomije nema. I to je, znači, cifra koju ovaj sistem treba u nekom kvantnom skoku da potroši ovde na razne gluposti. Da li će to ovaj narod dozvoliti, da li će to međunarodna situacija koja je iznad nas, mislim na Evropu, dozvoliti, to ćemo ovaj videti. E sad, u okviru ovoga što sam izneo, znači, botovsko pitanje i ovo od ovih sa diplomama je, a ko će to nama dati te pare? Znači, ja sad umjesto tebe postavljam pitanje, pošto sam već navikao na takve gluposti da me to pitaju, i ja ću sad lepo, fino, opet da se služim državnim papirom. Znači, ništa izvarno. Izvolite, Miroslav, molim, pošto sam ja upravo hteo da vas pitam. Znači, to, ali ajmo. Ja čitam, znači, ja rekli jasno. Smo šta nam je izvor. Pošto i gledalci, dragi botovi, dragi fanatični zaljubljenici u ovaj sadašnji režim i naravno vi koji ste plaćeni
da po raznoraznim društvenim platformama, portalima, YouTube kanalima ostavljate svoje komentare. Jako bitno da još jednom čujete. Sve ovo što sada gospodin Miroslav Paravinja radi je da čita državne podatke. Tako dakle, je. Podatke onih koje vi direktno podržavate. Tako da, opušteno. Idemo. Sve si učesnike pozvao lepo, fino da nas isprate, a ja sad pozivam i one po službenoj dužnosti što nas prate, da i oni ovo lepo, fino pribeleže. Znači, Svetska banka je broj jedan izvor finansiranja, ne mislim po broju, količini novca, nego po redosledu. Znači, čitam po redosledu. Svetska banka, jedan Svetska banka, od nje ćemo uzeti, sad ću kod tebe da govorim u valuti da bi bilo lakše. Tamo sam govorio namerno u dinarima da bi zbunio botove. E, znači, ukupno 370 miliona dolara i 340 miliona eura. Znači, pod jedan Svetska banka. Tu ima i projekti koje on planirao da radi. Nećemo da zamaramo sada, možda u nekoj drugoj emisiji. Znači, ovde su objašnjeni i projekti za koje se uzimaju ti novci. Mm-hmm. Čisto ono da narod zna, ali nećemo da zbunjujemo gledaoce i ovo im je previše. Pod dva, Evropska investiciona banka. Od nje ćemo uzeti 1,86 milijardi evra. Ne čitam tamo ono dalje, da ne bi, eto, da ti ne oduzimam puno vremena u emisiji. Pod tri, Evropska banka za obnovu i razvoj. Od nje ćemo uzeti 593 miliona evra. Pod četiri, Banka za razvoj Saveta Evrope. Namerno tako čitam, da neko može da račlani ako bude hteo. Usporeno tako čitam. Od nje ćemo uzeti 840 miliona evra. Pod pet, Nemačka razvojna banka. Ovo je jako interesantno zbog skorašnje politike koju smo imali i zbog one Baerbock, Annalene. Ministarke spoljnih poslova Nemačke. Ministarske spoljnih poslova. Inače, igračice na... Gde su ono ruskinje igrale? Na štangli. Znači, to proverite, dragi moji gledalci, proverite da li je... Pa nisam o ruski. Pa nema veze. Gospođa se ponosi. Razrazi u jednom trenutku. Bilo je tu više u kreiki, ako ćemo iskreno. Prijatelja Aleksandra u Berlinu, koji me sluša, ja ga pozdravljam. Znači, ovo je zvanično, ne stidi se ona toga. Znači, nje ni kuje tu negde, 80, 70, ja ne znam da li ima, razumete. Znači, žena je bila to što je bila, sad je ministar spoljnih poslova Nemačke i hoće zemlju da uvede u rat. I ja samo objašnjavam ljudima da imaju predstavu kakvi su to ljudi sad tu negde. Ona odlučuje o nama. Ja iz tog razloga govorim, jasno. Ništa drugo. Znači, ovo nek provere da li igrala ili nije igrala. Ja uvek kada se... Moj podatak svaki možda se proveri. Ne želim da pričam. Ja možda u privatnom razgovoru pa kažem neku... Ma ne, dobro, igrala, ali je vremenom više. Kod nje je ona je vremenom shvatila da može više prosto nekako da zaradi, jeli, za sebe, ako bude postala ministar spoljnih poslova Nemačke republike. Tako je, pozdravljamo, znači, njen uspon u životu. Da. E, tako, znači, od Nemačke razvojne banke 430 miliona će da uzmemo. Idemo dalje. Francuska agencija za razvoj. Tu je ona Emanuel, jel da? Nećemo prezime, malo pogrešim kad kažem prezime. 674 miliona evra i 65 samo hiljada dolara. Idemo dalje. Znači, strane vlade i fondovi, gde francuski trezor igra ulogu i fond za razvoj Saudijske Arabije. Znači, jako bitne opet dve zemlje, nećemo ni investicijama. 4 milijarde 504 miliona 348 hiljada evra. Znači, 4,5 milijarde uzimamo od fondova, od francuskog trezora i od Saudijske Arabije. Čisto za tvoje ljude da znaju. 2 milijarde uzimamo na
od investitora na institucionalnih investitora kroz štampanje obveznica. Znači 2 milijarde. E sad, ide jako bitan podatak. I ovo treba da bude predmet neke emisije sa, ponovo, samo ovo sa nekim ekonomistima, ne mora iz MOBE, ako ima još neko iz nekih drugih ekipa, pa ga pripremi ga da pa nek priča ono tamo. Može iz vlasti ako hoće. Znači, investicione korporacije, fondovi i banke. Strane investicione korporacije, fondovi i banke. Uče, sad kad čuješ ovu cifru, neće ti biti dobro. Znači, cifra je, u dinarima je govorim, pa ćemo je prevesti u evre. 2117 milijardi 392 miliona. Ili 17,944 milijarde evra. Ako podijelite sa 117, dobit ćete 17,95 milijardi evra. Znači, mi uzimamo od nekih stranih korporacija, bezimenih fondova i banaka. Bezimenih, naglašavam. Ko je to ludilo, Miroslav? Pa ne znam da li je ludilo, ali ajde, nećemo sad... Pa ja sam prokomentarisao. Ne, zvaničan podatak. Ma ne znam, ali bez obzira da li je zvaničan podatak ili je nezvaničan, ili je rekla, kazala da sam ovo čuo od nekog na ulici, ja bih mu rekao, dobro, brate, preteruješ, pa daj mi, nađi mi dokaz. Daj mi nađi mi dokaz. Pošto ljudi pričaju. Jasno. Ovo je zvanični dokument. Zvaničan dokument. Ali je bezimen izvor. Znači, nama novinarima treba, znači on ni meni, ni vama nije dao izvor, ali je rekao zvanično, potvrdio je da se uzima 17... Korporacije, fondovi. Pa koje korporacije? Pa ne znam, ti ćeš da traži, ti si novinar, nisam ja. Šalim se. Ne, znam. Će to izaći na videlo, polako. Ne treba uvek. Ja sam imao napad odmah, lažeš. Odakle ti to, daj mi izvor. Naravno ti neću dati izvor, ti si bezimen. Kad se pojavi botina, tamo piše neki broj i ne znam ono šta piše, on user neki. Da, user. Pa da, moraš da imaš ime, Marko Marković, ja kažem Marko, u redu je. Ali ne mogu da odgovorim broju. Broj nema pravo da traži od mene podatak. Razumeš? Znači, ovaj se sad falio, kako se zove ovaj Dačić, Koferčić. On se hvalio sad kako za 3 minuta nalaze ljude koji sa nekog lažnog profila vređaju. A ćeš mi tražiti botove koji nas vređaju sa lažnih profila. Kad dođe do promjena, nama će treba 2,5 minuta dobro, da naći. Dačić, pošto ima tu odgovornu poziciju ministra unutrašnjih poslova, trenutno on sigurno zna da postoje ljudi u gradu koji iz hobija, čisto hobija, mislim, mogu da pronađu sve te usere, odnosno kako vi pravilnije usere, koji ostavljaju komentar pod nekim brojem, user taj i taj. Da. I da se to isto vrlo lako pronađe za onog koji je iole informatički pismen. Mislim, i on to zna, mislim, sigurno, on je ministar unutrašnjih poslova, kao što oni mogu da nađu za ovaj 3 minuta, ne znam, nekog ovog onog. To danas nije veliki problem, ali idemo dalje, izvinite što sam vas prekinuo. Pod deset, najveća vika, to su kineske banke. Okej. Okay. Koliko smo para pozajmili od kineskih banaka? Šta kaže Republika Srbija? Evo ovako, koliko dugujemo ili koliko pozajmljujemo? Koliko pozajmljujemo? To je ovaj nov podatak. 1,45 milijardi evra pozajmljujemo od Kineza za ove nove projekte. Ja mogu čak da kažem koja su to 3 projekta najznačajnija. To je obilaznica Beograd, to je obilaznica Novi Sad i to je autoput od granice Sombor-Kikinda. Znači, to su 3 najveća projekta. To sad deluje kao prilična pozajmica, ali u odnosu na ukupan broj kompletne 5%. Pozajmice, to je vrlo. To je od 30, manje od 5% su Kinezi. Skromna cifra. Znači, sve ovo su Evropljani. Zapad. Svetska banka nije, ali ona je zapadna isto. Ovo su sve evropske institucije i države. Pod 11 izvozno-uvozna banka Mađarske 85 miliona evra i pod 12 poslovne banke opet imamo situaciju da nemamo za te poslovne banke, da nemamo koje su to poslovne banke i otprilike to je ta nekakva cifra od 12, znači naših dobavljača za taj novac.
I ukupna cifra, još jednom ću da pročitam, u dinarima. 3.876 milijardi, 274 miliona, 379.000, 388 dinara. A da ja to nisam izmislio, opet ću da okrenem, da li će tvoja kamera uspeti ovo stavite da snimi. Stavite u ravni glave. Evo, ovaj, evo, ja sam. Dignite samo malo. Evo, ja sam stavio, znači, to vam je, sad ću vam pročitati i član. Da ne ispadne, da sam ja, ovaj, da sam ja to nešto lažirao, državu, niko normalno ne lažira državu. Tako je. Tako da, eto, to vam je član 3b zakona o budžetu Republike Srbije za 24. godinu. E, što se tiče tih cifara, ja sam to samo teo. Pa čekajte, ovde ispada da ni dinara nismo pozajmili od Rusa. Pa ni dinara nismo pozajmili od Rusa, ko kaže da smo pozajmili. Znači, ni jednog jedinog dinara nismo pozajmili od Rusa, oko manje od 5% sredstava od Kineza. Znači, ovi ljudi koji se ozbiljno bave politikom, iz ekonomske te naše problematike mogu da zaključe kuda Srbija ide. Ja mogu to da kažem, isto nemam neki problem. Znači, naš put je, naš put vlasti, put vlasti ove trenutne, je Evropska unija i NATO pakt. Znači, od BRICS-a nema ništa, od Rusije nema ništa. Tako da svi vi koji ste glasali za vašeg omiljenog junaka iz dva puta, da znate da naš put prema Rusiji će biti blokiran. Ovaj novac što dolazi, a ja ću ti sad reći cifru da se ljudi šlogiraju totalno. Znači, ta cifra je 4.978 milijardi dinara. Podelite sa 117, znači ukupno da bi budžet preživao ovu godinu, da bi panduri dobili platu i da bi radili ove projekte koji u principu nisu projekti. Nema tu nikakvih dobrih elaborata, nema tu povratka novca, nema tu ničega. Znači, igra počinje posle ovoga, znači ja razmišljam da pišem knjigu koja bi se mogla zvati, naravno, izvori će biti čisto ekonomski, koja bi se mogla zvati Srpski kovčeg, po uzoru na Ruski kovčeg, filmu koju je jedna moja prijateljica igrala. Znači, Srpski kovčeg se može zvati. Ta knjiga može se napiše za godinu dana da bi se opisale za svih ovih, ajde da kažem, 24 godine, možda i pre toga, od 93. sve moguće ekonomske malverzacije koje sam ja mojim očima gledao, bio, neću da kažem učesnik, ali bio savremenik tih svih zbivanja i pljački koje su se desile, znači, u ovoj zemlji. Tako da, gospodo moja, šta god vi mislili posle ovog zaduženja i, na primjer, ako se nastavi budžet ovim ritmom, a hoće još gore, minimalna količina duga svih učesnika, znači šta podrazumevam pod tim, to su znači građani, firme, banke i država, će 27. na kraju mandata ovog gospodina biti najmanje 150 milijardi, a najverovatnije 170 milijardi će biti dug. Tako da evo, to je neki moja procena, znači moja procena. Ja sam, kako se zove, pažljivo pratio iščitavanje podataka iz novog zakona o budžetu Republike Srbije za 2024. godinu. I sad, naravno, pošto će drugi
koji budu gledali ovaj intervju imati priliku da premotaju, između oslog ja, pa da se vrate na određene izrečene cifre od koga, kako, šta. Vrlo će biti zanimljivo da recimo naši gledalci saberu ili ono koga interesuje koliko para uzimamo od Nemačke i Francuske, oko čijeg se plana Aleksandar Vučić složio da se implementira u potpunosti. To je naznačio, iako tvrdi da nije ništa potpisao, sada kada je bio u poseti Makronu, da će apsolutno implementirati svaku tačku tog plana, da se slaže s njim, između ostalog u tom planu naravno piše, to smo nekoliko puta naznačili da će Srbija imati dobrosusedske odnose sa takozvanom državom Kosovo i tako dalje. I kupio je tada 12 Rafala, rekao da je kupio i tako dalje. I sada je tu jako interesantno, znate, sabrati koliko se para Srbija zaduže upravo kod te dve zemlje. I ne samo to, koliko se para uopšte Srbija zadužila ili ima te ekonomske i bilateralne odnose koje su članice BRICS-a. Pa tu nema govora o tome. Nema ništa, sem Kine 1,45 milijardi evra. Znači, ni od koga ništa ne uzima, sve uzima sa Zapada. I to određuje našu političku, znači, orijentaciju u narednom periodu. Znači, isključivo Evropska unija i po nekim mojim nezvaničnim informacijama NATO. Znači, to je naša orijentacija. Ne moja, ne tvoja. To je ova vlast koja je sad tu, ona ima zadatak da to odradi. I kroz ova zaduženja, ja samo još nisam dodao da u principu sva naša imovina, sva naša javna preduzeća će morati da odu za ovu cifru. Sve što imamo. Znači, ona 23 preduzeća što su svojevremeno trebala da se pretvore u DOO, pa zbog buke javnosti se tu zastalo. Sećaš se Nacionalni park Kopaonik, Nacionalni park Fruška Gora, pa tu su bile Srbija šume, Srbija vode. Znači, sve ono što nam je bitno, to će morati da se založi za ovo. Niko ti ne daje novac bez garancija. Znači, mi ne znamo ko je on dao garancije i ta naša sva imovina, i uključujući EPS koji je već u procesu transformacije kroz ovo što su ubacili s polja ove Indijance da komanduju EPS-om. Znači, EPS je već u procesu, tu je i taj Telekom. Tako da kad se to završi, mi jednostavno nemamo više ništa. Znači, mi više nismo ni kolonija, mi smo nivo iznad od kolonije. Mi smo u stvari potpuno prodati. Pa, to će tako ispasti. Znači, to je tako. Jednostavno. Jer ja ne znam kako možemo da se otkupimo. Pa vidi, da ti kažem, možemo, vidi, gde je sad tu problem? Znači, ja sam već rekao, gospodin Dragaš je pozivao na bojkot republičkih izbora 17. decembra, tamo su ga raznorazni Indijanci bez ikakvog mozga u glavi prozivali da on ne dozvoljava, da on navija za Vučića, a baš zbog toga da imamo jednu vlast SNS-a koja će doneti nekakve zakone koje mi nećemo priznati. Svi ovi što su izlazili na te izbore, oni su dali legitimitet toj vlasti. I tu je poenta. I mi znamo da je Vučić plaćao. Ko je izlazio na izbore? Izlazila je Hilova prva ekipa, tu mislim na SNS i sve one, ajde da kažem, stranke, firme koje su sa njim, od onog Vuka Draškovića do ne znam koga bi od ovih novih, ne mogu ni da se setim. A znam, recimo Borojević. 10-15. Ima ih dvoje u stranci. Pa, ali skupili su posti. Svi su oni, znači to je Hilova prva postava. Hilova druga postava. To vam je, ja ne znam ove mlađe, stvarno ne znam, ne pratim. Mislim, nemoj da se ljutite, ja ne gledam televiziju. Šta mi izađe na tom telefonu, ja to malo pratim. Znači, ja ću reći Đilasovi i ta Marinika, za njih znam, ove ostale ni ne znam. Znači, koliko njih tu ima, ja nemam pojma, to je druga Hilova postava. Imamo prvu Vučićevu postavu, ja to moram da kažem, to je ova, kako se zove, Cicamica, to je Boškić i to je doktor sa kapom. Znači, to vam je bila prva Vučićeva postava. I imamo drugu Vučićevu postavu koju smo sad u drugom poluvremenu lokalnih izbora gledali. Ta druga postava su raznorazni lokalna udruženja sastavljena
od nekih njegovih ljudi koji su imali zadatak da oduzmu, znači neki glas nekome tamo na lokalu i da naprave, kako se zove, zabunu na lokalu. I kako to izgleda najbolje smo vidjeli sa tom ruskom strankom u Nišu. Jeste vidjeli onaj snimak? Jeste vidjeli onaj snimak kad u prostorijama Srpske napredne stranke su doveli čoveka koji je predsjednik ruske stranke u Nišu i svi viču pobjeda, a čovek stoji između njih okružen gomilom ljudi potpuno prestravljen. Čovjek koji je panjimajet pa ruski. Eto taj čovjek. Znači, čovjek ne zna ruski, on nije Rus, njega su ubacili. Znači, ubačen. E, to je ta neka druga postava koja je imala zadatak na lokalu da razvodni sve. I jedini pravi na lokalnim izborima, ovim u drugom poluvremenu, namerno tako govorim, objasnit ću, su bile one grupe građana za koje niko nije čuo van svog mesta. To su jedine opozicione postave bile na ovim izborima. Znači, grupa građana, pa neko ime, pa niko nije čuo ni 10 kilometara odatle, ili su malo čuli. To je bila jedina opoziciona lista u svim mestima. Ja se tim ljudima izvinjavam i njih podržavam. I njih pozivam u nekom vremenu kad dođe vreme da se priključe mobi. Kad dođe vreme da se priključe. Ovo ostalo je sve. Znači, mi smo imali izbore, namjerno sam govorio drugo poluvreme, to su ovi lokalni izbori. Vučić je podelio lokalne izbore u decembru, da je izašlo 60 opština i gradova i lokalne izbore sada održane 2. juna. Znači, na dva dela su podeljeni lokalni izbori iz razloga da bi glumio Arsenija Čarnojevića, 3. Da bi preseljavao ljude iz grada u grad, iz mesta u mesto. Nažalost, ja nisam čak nešto ni opoziciju čuo da se puno buni oko toga. A on je jednostavno izračunao kako može da dobije te lokalne izbore i sa ogromnom, velikom krađom je dobio te izbore. I na tim izborima i u prvom poluvremenu u decembru i u drugom poluvremenu sad je potrošio jako puno keš novca. Šta mene interesuje sad? Da li se Poreska uprava zainteresovala odakle keš Srpskoj naprednoj stranci? Znači, jednostavno, način, ne ulazim u zakonski deo, razmišljam o Poreskoj upravi koja je videla, znači imamo stotine snimaka na TikToku, gde se novac broji, gde ljudi čekaju u redu pred nečijom kućom ili pred nečijim lokalom ili nečijoj radnji i gde se isplaćuje taj keš novac. Da li interesuje Poresku upravu odakle taj keš? Da li je to porezovani keš? E, to mene interesuje. Ili to novac koji je izvučen sa budžeta kroz raznorazne stvari koje ćemo mi kad dođe vreme veoma, veoma lako utvrditi, što rekao Dačić za 3 minuta. Znači, kad dođe vreme, to, kad će to doći vreme, ja to ne mogu sada kažem, ja to ne znam. Ovaj narod ide nekim svojim drugim putem, ne interesuje ga puno, međutim, ekonomska problematika je toliko velika i toliko je veliko raslojavanje među ljudima, da neće moći još dugo da traje. Znači, jednostavno neće. To svi vide. Postoje ljudi sa milijardama koji su bili bez ičega pre, na primjer, 12-13 godina, a postoje ljudi koji jedva preživljavaju. Dokle će to ići? Da li će ovi što jedva preživljavaju stajati u redu za 1000, 2, 3, 5, toliko se plaćalo za kako se zove, za glas? Da li će oni dalje stajati u redu? Da li će razmišljati na drugačiji način, to sad nije moje da ja procenim, ali otprilike ne bih voleo ja da sam vlast. Sada. Miroslave, sajt MOB-a koji je konačno na zahtev svih onih koji prate, vole vaš politički pokret i žele da se učlane i 100 nekih pitanja na kanalu Svetlo stalno iz nedelje u nedelju, a kako da se učlanim? Pa evo sada da kažemo, zvanično imate pristupnicu. Mislim, to možemo kažemo gledalcima. Da, možemo. I od danas, dakle, samo se ukuca nekih par ličnih podataka. Tako i je. Vi praktično tog trenutka zvanično postajete član pokreta MOB-a. Tako je, mi nismo, ajde da kažem, mi nismo neki politički pokret. Znači, mi imamo prelaznu vladu formiranu. I šta je naš cilj? Da u tih godinu dana, znači ta vlada treba da broji 9 ministarstava, ta vlada treba da ima premijera i guvernera. Znači, to je ukupno, ajde da kažem, 11 institucija.
i u svaku tu instituciju treba da uđe 50 stručnjaka. Kako, kojih, to će se već odlučiti, ajde da kažemo, nekim načinom izbora, glasanja i tako nešto. Znači, bukvalno, mi se pripremamo za tu prelaznu vladu i mislimo da ćemo kao stručnjaci najbolji u svojim branšama biti u tome. Da pokušamo da pomognemo ovome narodu. Ta vlada bi trajala samo godinu dana i ona bi pripremila prve slobodne i demokratske izbore. Tako i da kažemo da su ospojačali pre par dana gospodin Radošević i gospodin Nerić. Oni su se priključili stranci. Pa ja znam za gospodina Radošića, gledao sam već i on je veoma interesantan čovek iz razloga što jako puno poznaje problematiku kojoj svi mi pričamo, ali ne znamo. Jednostavno smo u situaciji da gledamo da nije sve dobro na nebu. Jeste. Vidimo one avione i sve, tako da ja mislim da će se jako puno ljudi, ajde da kažem, sa interneta nama priključiti i jako puno pokreta. Iza nas ne stoji niko, iza nas stoji, ajde da kažem, neki naš prethodni život, prethodni rad, neko naše obrazovanje i znanje. Tako da ja sam u ovom ekonomskom delu i stvarno ja nemam nekih ambicija mimo tog ekonomskog dela, a ovde sam u sastavu ekipe, igram samo u sastavu ekipe. Ništa me samostalno ne interesuje. Evo sad ću vam ja reći moje skromno subjektivno mišljenje. Što se mene lično tiče, Branko Dragaš kao politički aktivista i neko ko je simbol pokreta MOBA od samog starta, sada se naravno drugi ljudi tu predstavljaju. Šta hoću da kažem, on ima apsolutno od svih političkih pokreta najjači ekonomski tim. Znači, tu nema gore. Pa mi to imamo jako dugo godina. Ne znam lično ljudi. Evo, gospodin Pravinje, gospodin Komazec, Branko, mislim, sam po sebi. Sad tu ima ljudi da nekog slučajno ne izostane sad u brzini, ali to definitivno ne može da se poredi ekonomski tim ni jedne stranke, niti jednog političkog pokreta sa onim koga ima MOBA što se tiče ekonomije. Toliko znam. Kraj priče. Rekao sam, kao neki moje kolege neće da istupaju tako recimo javno, simpatično ću nego, nemam s tim problem. Pa mi imamo jako dobrih ekonomista koji ne istupaju javno. Ima i toga, pa to sam čekao da se nadovežete. Yes. Tako da eto, iz raznih razloga. Ja sam jako dugo odbijao da istupam. Jednostavno, tako sam Hteo sam da vas pitam nešto, Miroslave, Savo Manojlović je juče ili prekjuče dao jedan predlog, pa me čisto zanima kako je vaše mišljenje o tome. On je ponudio svojoj opoziciji, koja je sad učestvovala u novim zadnjim izborima, da vrati svoje mandate i da od ponedjeljka krene taj neki proces građanske neposlušnosti prema sadašnjem režimu. Kako vi to tumačite? Pa ja mislim da je malo zakasnio. Okay. Znači, mi smo predlagali da se na te decembarske izbore ne izlazi. Naš kolega Kalajžić Davor je lepo rekao, mafija se ne pobeđuje na izborima. I videli smo to sad. Znači, na ovim lokalnim izborima imaš 200 situacija na nekom TikToku gde su snimani kako otimaju, pljačkaju i kradu. Ne, nikad više nije bilo tih snima. Zato što je, ajde da kažem, tehnika malo više napredovala i što su se ljudi okupili po raznim mestima, pa su imali, znali su informacije na prednjacima jako puno cure. Od tih cifara koji glasaju za njih, jedna do dve trećine je ucenjena. I oni moraju da idu tamo, ali oni kažu tebi, meni, ovome, onome, kažu da će tu će biti i jednostavno nisu ni oni sretni što mora da idu tamo, tako da cure informacije. Tako da smo mogli sada vidimo na 200 slučajeva krađe, pljačke, otimačine koja se toleriše. Znači, i taj gospodin koji pripada tom nekom zapadnom krilu, ja kaže, ja ne pripadam tome, ja nemam razloga da krijem. Znači, ja sam isključivo za tu neku BRICS rusku opciju. U ekonomiji BRICS, ovako privatno ruska opcija, to je jedini način da preživimo. Šta nam je Zapad uradio za zadnjih 35 godina, to je strašno i šta će nam uraditi u nastavku. Ja nemam taj razlog, nikakav razlog nemam da kome je bombardom, ja mu više nikad mu više neću verovati, nije to moja opcija. A što se tiče tog samog dečka, da li vi možete da zamislite sad da ćemo mi, ajde da kažem, matori ljudi, a obrazovaniji jako puno od njega, da ćemo mi da krenemo za njim? Nećemo. Nemamo ništa protiv da izađe iz institucija,
nemamo ništa protiv da mitinguje. Nemamo čak ništa protiv, naši članovi su slobodni u svemu. Kome odgovara da izađe na miting, on nek mitinguje. Ali ja otvoreno sumnjam, to je moje mišljenje, nije mobilno, da i ti mitinzi što budu, da je to izmontirano. U smislu da se razvodne pravi mitinzi. Kao što smo imali ovu Micu, Cicu i Boškića, koji su uvijek glumili neki patriotski blok, kao što imamo sad ovaj novi takozvani patriotski blok koji treba da kanališe nekakve patriote. Ima tu pravih patriota, da ne grešim dušu. U Dverima je bilo i pravih patriota, ali bilo je onih koji su za novac kanalisali te svoje članove, tako da bojim se da je to nekakav cilj i da to je nekakva igra i da je to dogovor sa vlašću. To je moje lično mišljenje, ne moram da sam u pravu, ja sam totalni laik za politiku, jedino što imam neko svoje mišljenje. Pa znate tako šta, da. ono što su recimo gledaoci, pa sve recimo moje kolege koji su pratili ove sadašnje izbore, koji su gledali sve ono što se dešavalo pre izbora. Mi možemo se ne slažemo oko ovog ili onog. Jedan će da podrži ovu stranku, jedan drugi političku opciju, jedan treću, jedan četvrtu, ali ima naravno tačke saglasnosti oko kojih se složimo. Mi smo se apsolutno svi složili oko par tačke saglasnosti, od kojih je jedna koja je po meni najvažnija upravo ta da je Vučić napravio dogovor sa Đilasom i Marinikom da oni ne izlaze na izbore, da navodno bojkotuju izbore zbog nečega kako bi on prosto lakše dobio Beograd. I mislim, svi smo se oko toga složili. I sad ti, znači, treba da dokažeš nekom prosječnom glasaču SNS-a da je Vučić u direktnom dogovoru, u strateškom dogovoru sa Đilasom zadnjih 10 godina. I meni nije jasno kako to, recimo, opet prosječnom glasaču SNS-a nije jasno. Pa vidi, Vučić, prosječan glasač SNS-a ne veruje da je Vučić predao Kosovo. Tako da nema potrebe. Znači, samo se nerviraš ako pokušavaš da objasniš nekome koji ne želi to da čuje. Njegovi čuju ono što žele da čuju i za njih je pink vrhunac, za njih je vrhunac ono što čuju na tim nekim medijima i ne treba ih uopšte ubeđivati. Evo ja ću sad reći jedan podatak koji ide na TikToku. Jako interesantan. Da? Za Vučića je glasalo u Beogradu 347.000. E sad, Beograd ima isto malo uvećan spisak, zato je to manja cifra, ali najmanje 1.200.000 Beograđana nije glasalo za Vučića. A čovjek je osvojio Beograd. Znači, 1.200.000 Beograđana nije za Vučića. A on vlada. Eto. Znači, primijenili smo obrnuti sistem. 347.000 je glasalo za Vučića. Koliko Beograd ima upisanih, i ajde kažem, malo je taj spisak isto uvećan. Tako da su ovi izbori prošli sa manjom cifrom iz razloga što nisu mogli mrtvi da glasaju na lokalnim izborima, jer svi imaju neke svoje ekipe, a na republičkim se ubacuju. Tako da je i procenat taj neki, ja ne znam koliko, 4-5-6%, koliko je prilike glasalo, ali eto, 1.200.000 ljudi najmanje nije glasalo u Beogradu, a on je ubedljivo dobio Beograd. Mene samo, Miroslave, ovo negde za kraj vašeg izlaganja zanima. Koji su prvi postupci MOBE u trenutku kada dođe na vlast? Hipotetički ili ne, MOBA dolazi na vlast, MOBA je dobila priliku da uredi to ima znači neku osnovu, određeno stanje u državi. Koji su prvi potezi? Pa vidi, Vuče, malo su surovi ti potezi koje bi mi povukli, znači to je strašno. Znači, verite mi, znači situacija u zemlji je takva, prvo mora ići politička lustracija, znači sve, za sve učesnike ovih 30 godina koji se iživljavaju nad ovim narodom, zatim sve preispitivanje bilo svega, znači nacionalizacija svega što je oteto od države. Svako ko je imao od države korist, ko je kupovao firmu po onim zakonima, znači moramo, naravno, zakon se mora promeniti u jednom danu, kao što su oni donosili zakone, tako ćemo i mi doneti zakone da možemo da konfiskujemo ukradeno. Znači neće se tu mnogo vremena gubiti na neke sudske sporove i na nešto. Znači mora biti vraćeno sve što je ukradeno, sve ovo u institucijama mora biti zamenjeno. Znači, sve institucije će biti pročešljane, zamenjene,
nema korupcije, nema ničega. Ta, ja kažem, daj Bože da ne dođem u situaciju kada moram to da radim. Znači, 25 sati će biti bukvalno radno vreme, godinu dana, svih ljudi koji ali dođu. Ali vrlo verovatno, Miroslav, da ćete morati toliko da radite. Ja se izvinjam što vam kažem, ovako malo se stari od mene, ali... Pa nisam ja siguran da će, da će to tako lako sve proći još neko vreme. Znači, ova količina novca koja uđe daje snagu. Policija ima snagu, razno razne te vojne institucije i nemam pojma, imaju razno razne snage. Kad će narod da izađe? Narod će onom, u zadnjem momentu kad ostane bez novca, oni će izlaziti. I moje neko shvatanje da će budžetlije, da će njegovi da ga ruše. Prvi put kad ne bude plate na budžetu, eto katastrofe. Znači prvi put kad ne bude priliva novca. Moje razmišljanje, i mislim da sam to i prošli put rekao, ako dođe do nemira, a vidimo da se Evropa sprema za rat, ne treba tu biti neki stručnjak. Znači vidimo po izjavama raznih evropskih lidera, budala, moram da kažem budala, koji se spremaju za ozbiljan rat. Ako do toga dođe, nije normalno očekivati priliv ovakvog novca kod nas. Znači, jednostavno, sve će biti usmereno na ratnu ekonomiju, na Rusiju, na suprotstavljanje, tako da ovde i u takvim uslovima kreće ili velika hiperinflacija, nekakav haos mora da krene. A nije realno očekivati da se ova vlast povuče ni na koji način. Tako da ne treba možda žuriti sa takvim nekim... Mi se pripremamo, nismo mi ti koji će u ovom momentu povesti narod na ulicu. Nismo dovoljno jaki. Kad budemo imali neku količinu članova... Ali pošteno je i reći da trenutno niste dovoljno jaki. Znate, viču ljudi, pa što moba ne pozove na ulicu? Čoveče, evo, sami su ljudi priznali. Ima, pa ja znam da postoji određena logistika, određena struktura, određena sve, i da se ona nagrađuje stalno iz meseca u mesec. Znam to... recimo, znam te podatke u okviru dve stranke trenutno, kako se to nadograđuje. Što se tiče vaše, znam da vam pristižu članovi, znam da moba raste, ali ljudi treba da shvate da, kao što ste vi rekli i sad sami priznali, u ovom trenutku moba ne može da pozove ljude na ulicu. Ako izlazimo na ulicu, izlazimo da se završi posao. Znači, ne možemo ići na ulicu sa 5000 ljudi koji će, to ispadaš smešan. Sve, da izađe i 20000 i to je smešno. Znači, izlaziš kad si dovoljno jak, onda igraš i pobeđuješ. Tako da, druga stvar, ajde kažem, mi smo ekipa obrazovanih ljudi, mi nemamo nešto mladih ljudi, nemamo nešto, nama jako puno trebaju, na primjer, bivši policajci, bivši vojnici. Imali smo situaciju da ova mala navijačica isterala pola policije svoje vreme dok je bila... Hrkalović, kako li se zvala, vidim da me gledaš čudno. A, da, pa razmišljam u kome se radi, Dijana. Pa, da, znači, policija je nekad imala svoju školu, pa završiš srednju u Kamenici, pa imala svoje više škole, svoje visoke škole, pa radiš 10 godina, pa napreduješ, pa opet se nešto učiš ovo, ono, pa napreduješ, pa budeš pravi profesionalac. A sad u ovom sistemu policija je, znači, sve ono što je bila neka ta neka stara garda inspektora sa 20, 25 godina, 30 godina radnog staža, mislim da je ona to sve protrala, ono baš ono prave face. Ljudi koji su znali, koji su imali integritet, to je sve rasterano, izjureno. Tako da, eto, nama treba i takva postava. Treba vam stvari sav taj srena, normalni znači, kadar koji je bio da. Brutalno. Tako je, koji će preuzeti ista ta mesta kad se dođe do toga, ako se dođe. Kažem, ja sam u ekonomskom delu, tako da isključivo se bavim time i ne mešam se, stvarno se ne mešam. Vidim ja da mi rastemo, idemo jako puno pametnih ljudi. Daće Bog da u svim branšama imamo pametne ljude i da možemo nešto da uradimo. Inače, ovo sad kako ide, ovo je država u kojoj će ni 5% ljudi živeti dobro, ostali će biti na ivici egzistencije i još gore. I još gore. Dolazi možda vreme kazana. Dolazi vreme kazana, Vuče, veruj ti meni. Situacija je jako, jako teška u zemlji. Naravno, onaj ko ima para, on to ne vidi. Jasno. Zadnje pitanje, Miroslave, da li očekujete... izbore sada u septembru, pošto čujemo od mnogih članova Srpske napredne stranke da im je rečeno sada u toku ove predizborne kampanje da lagano počinju da se spremaju za izbore koji će se održati u septembru. Stav mobe po tom pitanju?
Naš stav je da nema izbora dok god su neregularni uslovi na tržištu. Šta to znači? Znači, ja sam pokazao pre par meseci da je u decembru birački spisak bio uvećan za 1.077.000 nepostojećih lica. Izveo matematički bez ikakvih problema. To je, na primjer, prva stavka. Da li možete da sredite birački spisak? Ne možete. Nema izbora. Druga stavka, mediji. Po nekim informacijama ja imam podatak da je 47 nekih velikih medija u njihovom vlasništvu. 47 televizija. Pa ne može. Znači, jednostavno ne može. Da vam mi dajemo legitimitet, pa neće vam dati legitimitet i u tome je problematika. Znači, neka Vučić vlada sam, ovo će ga srušiti. Ekonomija ga ruši 100%. Što se više zadužuje, veći problem pravi. Pravi sebi veći problem, da znaš. Sebi pravi. Najveći problem pravi sebi. Pa i ali najveći problem se pravi nama, ljudima koji... Nama, ljudima koji živimo u Srbiji. Ja mislim... Koji Srbiju volimo, a pogotovo nama koji Srbiju volimo najviše na svijetu. Ja znam da on pravi problem i onima koji ne vole Srbiju, a žive u Srbiji. To su mahom pristalice ove liberaške opozicije. Ali, svima nama pravi problem. To, Miroslav, što on sebi pravi najveći problem, on to uopšte ne zanima. Mislim na pobunu iz socijalnih razloga. To će biti nešto nekontrolisano. I o tome treba da razmišljaju oni što nas slušaju po službenoj dužnosti. Znači, pobuna iz socijalnih razloga. Nema politike, nema Kosova, nema Republike Srpske, nema Rusije, nema Vojvodine. Glad. Ej, ja na to mislim. Tako da, nismo baš lepo priveli emisiju kraju, ali... Ne, idemo činjenicama i okolnostima koje nas čekaju u susret, gledamo ih pravo u oči, pričamo o njima, edukujemo našu publiku i pripremamo ih psihološki za sve što treba da se desi. A događaj će se, naravno, kao što se sve dešava ubrzano zadnjih 4-5 godina, desiti mnogo brže nego što svi pretpostavljaju. A Miroslave, ja vam se mnogo zahvaljujem što ste našli vremena da budete gost naše redakcije. Hvala, drago mi je bilo. Pošteni gledaoci, bio je to Miroslav Paravinja, ekonomista, član pokreta MOBA. Nadam se da ste uspjeli da pohvatate sve ove cifre. Ako niste, slobodno premotajte, ali ovo je bio jedini način da se sve pročita javno, jasno i glasno koliko, šta, odakle, kome, od koga. Ok. Nadam se da ste proveli kvalitetno vreme uz još jednu našu emisiju. Molimo vas da nas zapratite, molimo vas da nas lajkujete i naravno do sledeće emisije. Čuvajte se.